Pesma koja postoji svega 13 do 15 godina, koja može da izađe na crtu svakoj starogradskoj pesmi koja postoji onako popriličan, zavidan broj godina. I moj sledeći gost, izvođač, ovaj momak kog ste videli, koja otpeva ovu kultnu pesmu, Magnifikovu, Miloš Radovanović. Dobrodošao. Bolje te našao, Ivana. Za ovih 13 godina ti se nešto nisi mnogo hvalio ovom pesmom, ali svi znaju ko je otpevao. Pa, gdje god sam imao priliku, ja sam se pohvalio. Evo sada imaš priliku i na Grand televiziju, Grand magazinu. Pesma bez malo, eto, 13, oko 13 godina, mislim da, nepunih 15 godina. Tinejdžer, pesma tinejdžer. I da, popularno rečeno, eto, lična karta, ono, nešto što ću nositi ceo svoj život sa sobom. I mnogi ljudi nisu svesni da je pesma praktično tako tinejdžer, da pesma ne postoji od balkanskih ratova, da tematika pesme je prosto uklopljena u Montevideo film, znači za koji je i snimljen. Kompletna tema je, da. Čak se nije nam se dala prilika da uradimo zvaničan snimak koji je verzija za film. U stvari, šta hoću da kažem, demo koji smo snimali je ostao trajni snimak. Da, u studiju. Da. Znači, radili smo demo. Ti si prvi put uspešno uradio, je li tako? Toliko je to bilo dobro u startu da smo naišli na reakcije ljudi koji su radili na filmu. Naišli smo na toliko pozitivne reakcije da smo izvalili da nema potrebe. U stvari, da je toliko dobar taj demo. I hvala Vuku koji je ovdje blizu. Tu smo ovdje snimali u Košutnjaku. Dobra ekipa ljudi radila na tom projektu. Jednostavno, skupila se ta neka dobra energija na jedno mesto i sam projekat Montevideo je veliki. Kako pamtiš taj projekat i uopšte saradnju sa... Velika stvar za filmsku produkciju i uopšte za naš narod. I za našu kinematografiju generalno, i za regionalnu, a i za našu. Da. Kako pamtiš saradnju sa Bjelogrlićem, sa Bikovićem? Pa to su ljudi koji su jedinstveni u svom poslu i veliki profesionalci i strahovito talentovani ljudi. I su razbijali čaše uz ovu pesmu, kada imate pauzu? Pa nismo razbijali čaše u kulisama, tamo u studiju gdje smo snimali, ali mnogo ljudi je razbilo uz ovu pesmu čašu i flašu. Ovo je postala preko noći zapravo jedna himna svakoga ko se razume u emotivne pesme. Pa jeste, stvarno. Jer ja ne znam ko ne voli ovu pesmu. Sam projekat je legao i film i pesma i nekako i moj lik. Tada serija ide sad upravo. Je li tako? Ponovo su je? Da, evo kažu da ponovo reprizira na RTS-u i devojka iz studija mi rekla da je gledala, sinoć je baš bila pesma. E, pa to je to. Tako da smo to slučajno pogodili i momena danas da snimimo emisiju. Eto, vidiš, ništa nije slučajno. Sinoć sam ponovo repriziran. Ono što me interesuje, da li je postojala mogućnost da ti budeš nešto drugo sem muzičar? Pa ne. Znači, od malih nogu imao si i bend, imao si... I majka i otac nisu... Da, da. Kad ja nisam imao priliku da budem što drugo. Jednostavno sam pevušio od malih nogu i provlače se neke slike na javnim stranama gdje kao klinac stojim na toj čuvenoj našoj staroj bini koje su montirane na veseljima, pa sam stalno stajao ispred muzike i svirao ili gitaru ili harmoniku i tako. Žao mi je što nisi ponuo te slike. Nismo se dovoljno ispričali. Sljedeći put ćeš poneti. Da li neko u porodici od svojih naslednika, ti čini mi si imaš ćerku, je li tako? Ja imam dve devojčice. Dve devojčice, ja sam znala za jednu. Da li pokazuju sklonost ka tome da se bave muzikom? Rano je sad. Jana ima 5 godina. Mislim, nije rano. Ona pokazuje već neke momente talenta. To jest vidim ja da ona ima ton. Tražimo mi ton, tako. Aha, dobro. I to su neki ti mali ispiti za decu. A pre bih rekao po energiji ovako da će ova druga mlađa da bude... Zvrk. Onako zvrk, da. Da će da se baci u te vode što se tiče... Jel bi ti voleo da te nasledi? Muziki. Pa ne znam, nek su žive i zdrave, pa nek biraju svoj put sutra. Ja ću da se potrudim maksimalno da im bude udobno u životu da mogu da odaberu. Obično kažu pevači i muzičari da ne bi voleli da njihova deca u nekom kontekstu. Ja ne bih voleo da je to bude, ajde da kažem, s obzirom na to kako vreme dolazi. To dobro, evo, vreme je nikad gore, ako ćemo iskreno. Znači, možda se peva, niti možda da se... Svako vreme je vreme kada treba plivati. Tako da ja se uopšte ne žalim, a kako je nama, tako i svima u svetu. Tako da neću, da ne odlazimo neke druge teme. Što se tiče njih nekao da beru... Mislila sam nikad gore vreme za muziku. Muzičari su prosto najneizvesnija profesija. Uopšte ugostiteljstvo, kultura nam je sad onako se ubija se. Jer gde je kultura? Kultura je tu gde se ljudi skupe na jedno mesto. A sad ne može kultura na više od 30 ljudi, pa ti gledeš šta ćeš. Da li je kulturno-umetnički program u pozorištu? Da li je na otvorenom? Gde god, ali
zabranjeno nam je da se družimo. Da, da, ali promenit ćemo to vrlo brzo. Ono što je interesantno za tebe, ti si se bavio, počeo da se baviš i studijskim radom, sa Lexingtonom si sarađivao, malo produkcija. Napravio sam neku saradnju, to je iz čiste ljubavi onako prema muzici. Puno ljudi se i čudilo zašto ja to nisam i ranije možda krenuo da radim. Meni komponovanje ide dosta dobro i napravio sam par nekih hitova. Onda si na pravo mesto da kada se rastrče svi otpevači. Dao sam par hitova, da kažem kolegama, Sek Aleksić je otpevala Saharu. Buki je otpevao Desi Milo moj jednu prelepu baladu, gdje mi ljudi zameraju zašto to ti nisi. Ja kažem, ljudi, doći će pesma, kako je Pukli Zora pesma došla do mene, doći će tako i neke nove pesme. Što više pesama daš, to možeš više da očekuješ. Kako si ti uopšte ušao u tu filmsku priču? Vidiš, ja negde iz nekih, prosto iz OFA znam da si se preko Braja upoznao sa filmskim svetom i da si ušao u tu priču sa Magnifikom. Da, to je taj moment bio kada je Braja imao u rukama pozdrav za velikog Braja ovog puta, ako gleda. Braja imao zeleno svetlo da odabere pevača. Autora, da. To je pevač interpretatora. I učestvovao je na izmeni. Dosta toga smo mi promenili kod te pesme. Mi smo dobili jednu verziju onako više simfonijsku i tako dalje. Vi ste dodali narodski taj moment. Mi smo trebali to sve da upakujemo u jedan kafanski hit za savremen. I baš je ono žušla je i u kafanu, a nije ni ortodoksno kafanski, nego onako pitomo rodoljubiva pesma, eto kako bih rekao, i ljubavna, i sa slikama iz rata, sve imamo i u dve strofe, i Odžak, i Šljivu, i Njivu. Da, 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 zato su mnogi povezali da pesma datira iz 1900 neke tamo, da nije... Pa eto, recimo... Uspeli ste da dočarate to sve. Recimo da je tako, da, uspeli smo u tome. Šta je tvoj najveći san u budućoj karijeri? Pa moj najveći san u budućoj karijeri je konačno ta album. Pesama ima stvarno oko mene puno i mojih, i ima pesama na koje sam stavio šapu, koje stoje iz kog razloga. Danas je stvarno i puno vremena treba da se izdvoji, da se to ne uradi banalno, da se uradi dobro i profesionalno. Ne samo novca, vremena pre svega. A nekako me zatekle su me sad i one neke najslađe stvari kad djeca rastu. I aktivni smo i ja i moja supruga što se tiče posla. Ona u svom poslu, ja u svom, koliko to sada mogu. I onda nekako smo s djecom stalno i nije lako, znaju ljudi koji sami, koji nemaju babu i dedu, sprat ispod ili... Da, da, koji nemaju baka servis na raspolaganju, da to ume da bude teško. Tako da, trenutno smo sad u pelenama i guramo to. Max, ja opremam studio, svakako to mi je želja da doteram to sa mojim drugarom i otcom Savić iz Kragujevca. Sam ušao u neku priču, možda budemo i registrovali neku produkciju. Momak radi svašta i radi muziku za reklame i dečje pesme i onako jedna zanimljiva radionica, kako da kažem, će pre biti nego neki studio za finalno. Muzička radionica. Pa da, kreativno. I sad kad te ispratim iz Granda, to ti je završeno. Ja volim da se šalim kako Crnogorac kaže. To ti je završeno zato što odavde samo lepe želje i samo dobra energija i uglavnom budem talična ljudima. Tako da treba, super. Biće mi drago da se vidimo sljedeći put sa nekom novom pesmom. I meni također. Hvala ti puno na ovom gostovanju. I odabrala sam za kraj jednu pesmu, u stvari cover, to je pesma Šemse Suljaković, Prođe samo mi smo duge. To je pesma s kojoj sam ja porastao. To je pesma koja mene ostavila nevjerojatno jaku emociju. Prvo zbog samog momenta i zbog teksta koji peva, moment slike Prođe samo ispod duge mi je nekako kao detetu ostavio veliki trag i eto kod Igora, mog drugara Igora Iksa smo u studiju napravili cover. Hvala njemu sam ja bio batljiv, pa evo, čovjek snimio puno, puno kavera. To je prvi kaver iz njegovog studija. Nisam to znala. Da, ali evo da krenemo, sve, da nam sve ide kao pesma. Hvala ti puno, Miloš, što si bio gost Hvala danas tebi, i bit će prilike da se družim. Na zdravlje.